Poštovani gledalci, još jednom dobro jutro iz našeg studija. Volim uvek da kažemo da smo humani, da smo tu da pomognemo, ali kad nemamo možda dovoljno ideje ili motiva ili jednostavno ne razmišljamo na koji sve način možemo da pomognemo. Ja sam vam rekla da će ovoga jutra u studiju sa nama biti dr. Slobodan Prodanović, ja volim da kažem načelnik dečijeg internog odeljenja i sve one druge funkcije koje imaju, nekako vas tako doživljavam, to je vaša druga kuća. Da. Ali pored vas sedi jedan čovek, kako bih rekla, Nenad Miščević, rekreativni sportista koji meni nije mogao baš decidno da kaže šta je motiv da neko sada poželi da pomogne, ne da sad novčano u smislu da uplati neka sredstva, nego da svojim trudom pokaže da je moguće da se ljudi motivišu i da se dečijem internom odeljenju kupi nešto od aparata što je potrebno. Ali evo, ja ću Nenada da pustim da on ispriča kakva je to misija i kako ste uopšte došli na tu ideju. Pa pre svega, dobro jutro vam i vašim gledalcima. Hvala vam mnogo na pozivu i podršci da promovišemo, da kažem, i ovakve ideje i aktivnosti. Pa ideja dolazi, je intimna ideja koja dolazi od strane mog prijatelja Radovana Perovića i mene lično, koja se zasniva, da kažem, na nekim duhovnim potrebama i nekim intimnim stvarima, zbog čega smo se odlučili na taj put kojim ćemo od 29. aprila sa polaskom iz Pravoslavne crkve u Starčevu pa do 9. maja kada ćemo Bože zdravlja doći pod manastir Ostrog. S druge strane, na ovom putu želimo upravo što ste vi rekli. Pešice, je li tako? Pešice, naravno. Izvinjavam se na malom propustu. Mi smo već ušli u neku rutinu da znamo kuda ćemo i kako ćemo. Ali sa druge strane, zaista ovo što ste vi rekli, želimo da pokažemo i da, uslovno rečeno, mali ljudi mogu pokrenuti velika dela. I zaista na neki način da se i okruženju gde živimo i radimo, u Pančevu, gde su rođena naša deca, pokušamo da damo neki doprinos i da svojim primjerom pokažemo da su određene promjene također moguće. Tako da zajedno sa našim, mogu sad reći, prijateljima iz opšte bolnice Pančevo, sa gospodinom Slobodanom Ovukom i sa gospodinom Prodanovićem, dogovorili smo se da naša aktivnost, naša intimna potreba da uradimo nešto i za sebe, bude istovremeno i intimna potreba da uradimo nešto za naše okruženje i prevashodno da naš trud i znoj i napor usmerimo ka našoj deci. Zbog toga se na neki način naša aktivnost se zove za našu decu put ka svecu. Tako da, eto. To su dva motiva u smislu da pomognete, a evo, rekli ste za našu decu put ka svecu, negde i da tu našu i veru i tradiciju sačuvamo ili, ne da kažem, promovišemo, ali negde i da je to u stvari ta tolika želja i volja da stignete i da pomognete, jako važno. Doktore, i vama naravno dobro jutro. Da li ste i bili malo iznenađeni? Vi lečite naravno vaše pacijente. Čujete često da ljudi žele da pomognu, a ovaj primjer je nekako malo drugačiji, kako da kažem, ljudski. Neko želi da uloži ogroman napor da bi se skupila sredstva i da bi dečije interno odeljenje možda zanovilo neku opremu koja im je potrebna. Pa, dobro jutro i vama i vašim gledalcima. I jesam i nisam iznenađen. Prvo, nisam iznenađen, znam da postoje ljudi koji žele da pomognu, da ih je jako puno. Naravno, treba ih neko da ih motiviše, da ih usmeri i da ih organizuje. Naši prijatelji Nenad i Radovan su motivatori ovom prilikom. Oni su ljudi koji će pokreću akciju koja u neku ruku daje sigurnost da će sve biti u redu, da će sve biti pošteno, da će sve završiti na... A i na kraju i mi smo garant koji smo dali račun bolnice da će sve završiti sva ta prikupljena sredstva tamo gde treba. Postoji jako puno ljudi koji su društveno odgovorni, koji imaju svest da treba pomoći, da nije država sama ta koja treba da čini za zdravstvo, nego i mi smo sami ljudi, pojedinci koji možemo da nešto učinimo. Na kraju krajeva, mi smo kao građani deo države, mi smo ti koji predstavljamo našu zemlju, tako da možemo da učinimo i za decu i za sve ljude ovog naroda naše države da se nešto poboljša, da imamo bolje uslove, bolja sredstva za rad. Tako da, eto, ta akcija je... Faktički već krenula, je li tako? Tako je. Tako je. Već su krenule prve uplate. Sami im objavljuju na društvenim mrežama i u javnosti.
ljudi su postali svesni da to nešto već postoji, da postoje ljudi koji to organizuju i već su uplate krenule. Evo mi sad da ponovimo, kazat ćemo i na kraju jutarnjeg žiro računa. Rekli smo da je sve transparentno jer je ovaj žiro račun koji ću ja sad reći u stvari žiro račun Pančevačke bolnice. Znači svi koji žele da pomognu ovoj akciji u smislu da oni dobro stignu, a da sredstva i da taj njihov trud i napor i želja, ta ljudska želja ja bih rekla, za mene je to ono što je najvažnije, pokrene druge koji možda nisu u mogućnosti da krenu na taj put, ali imaju drugu mogućnost da i malim sredstvima izvrše uplatu i da se kupe aparati ili šta god je već potrebno za decu. Žiro račun opšte bolnice gde možete uplatiti novac je 840-1318761-87. Mi ćemo još u nekoliko navrata to ponoviti da naši sugrađani znaju. Kad sam rekla ta ljudska neka, kako bih rekla, svi mi sad da nas pitate da treba pomoć, organizovat ćemo se, naći ćemo neka sredstva, učinit ćemo, ali retko ko hoće baš sebe da angažuje toliko, kako bih vam rekla. Vi ste rekli da ste vi rekreativni sportista, da vi niste maratonac, da vi niste neko ko jednostavno je išao možda i na takav jedan dug put, ako mogu da kažem. Ali ste rešili bezuslovno da uložite vi i vaš prijatelj napor da pokažete ne samo da mogu novčana sredstva, nego ta ljudska, mene fascinira ta ljudskost. I to je ono kao da se to negde izgubilo, ali vidite da nije. Ima takvih ljudi koji svojom nekom žrtvom hoće pomoći. Pa nije se sigurno izgubilo. Nije u pitanju naš primer. Ja mislim da je u pitanju primer zaista u ovih nekoliko dana, ja mislim sad ima 7 dana, evo kako smo na neki način na socijalnim mrežama objavili naš put i našu nameru. Ja lično prvi put radim ovakvu stvar, pogotovo ovako u javnosti. Ja sam zaista, mislim da je i blaga reč, fasciniran sa podrškom nepoznatih, meni nepoznatih ljudi. I šta su sve ljudi spremni. Evo, jučer samo šta se desilo, jedan primjer pod kojim sam ja i danas pod utiskom. Jedna, da kažem, ženska, žena je napisala pesmu podrške prema Radovanu i meni. Jučer sam posle podne od jednog gospodina iz Vršca, koga lično ne poznajem, dobio jedan video koji je na bazi raznih materijala koje smo mi objavljivali na socijalnim mrežama, napravio jedan video i poslao na neki način kao neki vid njegove podrške. Tako da, kao što mi kažemo u svakom našem postu i svakom našem objavi, koračujemo zajedno. I mislim da ovo nisu samo naši koraci i zaista verujte mi da put do Ostroga koji iznosi 445 km, istovremeno postaje možda u neku ruku i teži, zato što sa svim mojim lepim rečima i lepim reakcijama zaista predstavlja ogromnu emotivnu i moralnu obavezu. Ali odustajanja naravno nema. Mi smo se i odlučili na ovaj put da bismo odustali, nego da bismo, kažem, realizovali i zaista da bismo promovisali neke lepe vrednosti, da bismo zaista usmjerili i pažnju ljudi na neke stvari koje su zaista bitne. Jedna je stvar vere koja je, da kažem ponovo, jedna duhovna, intimna stvar pojedinca, naravno i kolektivna nas i društva, ali sa druge strane da zaista usmjerimo malo više pažnje na decu. Na decu zato što smatram da u današnjem svetu i okruženju u kom živimo zapravo su deca pod najvećim teretom. Nismo ni mi, ni kao roditelji, ni kao deke, ni kao bake, nego su upravo deca pod najvećim pritiskom. Ona su ta na koje se spušta, da kažem, tone i tone medijskog i javnog tereta i mislim da to treba da obratimo pažnju da i pomognemo. Eto, zbog toga na kraju dana. A s druge strane, aktivnost koja je usmerena prema dečoj bolnici u Pančevu predstavlja samo jednu vrstu malog spoja koji treba zapravo da uputi na ipak, pored individualnih slučajeva i zdravstva i neminovno, da kažem, podrške koja je ovdje potrebna, ipak da pokaže, da usmeri svetlo i na decu kao našu budućnost. Da su nam ona negdje najvažnija. Doktore, mi smo često pričali o toj temi gdje roditelji uvek traže neko opravdanje pa kažu prezauzeti su, rade. Sve to tačno.
Ali kako vi ono meni kažete, neko ko ima dete mora da ima i tu odgovornost. Pa naravno, mislim, ono što ja stalno ponavljam, možda sam dosadan ili ne znam već, ali deca nisu usputna pojava. Decom se treba baviti. Znači, treba im posvetiti pažnju u svakom slučaju. Znači, i kad je nešto lepo i kad je ružno biti uz njih, treba im se obraćati kao osobama, kao ličnostima i onda će one to uzvratiti na najbolji način. Jeste. Ajde, mislim, sad moram da pitam, kad ste već kod mene u gostima, kako protiču sad posljednjih dana, kako je bilo? Da li imate te male pacijente? Negde je, nama starijima je teško, ali kad je dete, čini mi se bolesno, onda je to još teže. Pa, imamo dosta pacijenata. Naravno, kako vreme prolazi i kako se menja, da kažem, tehnologija posla, veći deo tereta je na ambulantnom radu. Manje imamo stacionarnih pacijenata, odnosno oni koji leže na odeljenju. 80-90% posla se završa ambulantno. Samim tim zato što dijagnostika ide mnogo brže i zato što nije potrebno toliko vremena da se neke stvari razreše. Tako da ima posla, naravno. I ajde da kažemo da je draž i izazov ovog posla i o tome što nikad nije isto. Uvijek ima nešto se dešava. A opet kažem, adrenalin u poslu je čudna droga koja održava ljude stalno budnim i ne da da se opustimo, eto. Mada troši ljude, naravno. Da pomenemo koji tu specijalisti svi rade. Ja sam dosta pohvala čula na mnoge lekare i na dečijeg kardiologa. Pa negde mislim da moramo lekare i da pohvalimo nekako. Nekada su u medijima i u natpisima novina neki grozni naslovi, neprovereni često, gde se uvek samo stavlja i pojavljuje se ta neka mračna priča gde niko ne kaže podatak koliko je recimo danas lekara spasilo života recimo ljudima, nego se malo stvari obrnu. Eto da pohvalimo doktorku koja kaže ne želi javno da se nekako predstavlja. Ja ne poznajem pacijenta koji je svoje dete doveo, a da nije samo reči hvale i odgovornosti lekara pre svega prema tim malim ljudima. Pa, doktorka o kojoj pričate ima i prezime, njena Zorica Šumarac, koja je jedna posvećena osoba koja radi više nego bilo ko od nas, iskreno rečeno. Pa ja ne znam kardiologa dečijeg u Srbiji koji ima toliki broj pregleda, toliki broj ultrazvučnih pregleda, toliki broj holtera pročitanih. Prosto, eto, to je... Ljudi kad shvate ovaj posao ne kao profesiju, nego kao poziv, odnosno kao posvećenost na poslu, onda je to rezultat toga. I zato je taj odnos pacijenata i zato se i čuje za nekoga na kraju krajeva. Oni koji kad pregledaju pacijenta, gledaju kroz njega i ne obraćaju mu se i gledaju ga kao stvar, kao problem, oni ne budu zapaženi. Prosto koliko god znali posao. Ona je jedna samo od vas, ako tako mogu da kažem. Ali eto, ja sam možda nju pomenula zato što i kad je dečija kardiologija u pitanju, to je već specifično. Tu se tek roditelji prestrave kad samo čuju da nešto nije u redu. Zato što specifično je naravno što tu neke stvari prosto nemaju čekanje. Ne može malo dete od 3 meseca, neko je čuo šum, dobro, doćete za mjesec dana. To ne pije vodu, to mora se rešava. Znači, prosto mora odmah da se zna. Zato je potrebna ta prateća dijagnostika i zato je potrebno neko, normalno imam i još doktorku Miru Stupar, kardiologa, koja, nažalost, zbog zdravstvenih problema radi nešto manje, ali ovo je isto tako posvećeno poslu. I moram da hvalim moje doktorke koje su... To želim da ih pohvalite, zato što kažem. Moram da ih hvalim sve. One vole svoj posao, rade i sve snage. Pogotovo, eto, sad smo u posljednjih nekoliko godina silom prilika. Naravno, jel, prirodna zamena. Ljudi idu u penziju. Ostali smo bez nekoliko sjajnih doktorki koje su, ja usuđujem se reći, i na nivou Srbije poznate i na nivou Srbije. Znači, kvalitet koji... Ako izuzmemo ove univerzitetske centre, to je krem Srbije. Da, a mi nismo svesni često da imamo takvog jednog stručnjaka. Pa znate šta, ljudi gledaju sebe, svoje probleme. Postoji izvesna doza sebičnosti danas koja vlada i koja
svaki gleda da reši samo svoje probleme, ne vidi druge, ne vidi. I kad je završio s tim problemom, doviđenja, prijatno, ne vidimo se nikom, ništa, i to je to. Ova priča jednostavno je posebna zato što daće mogućnost da se ti aparati zanove. Naravno, mi znamo opšta bolnica, evo, nedavno sam i snimala koliko je pokrajinski sekretarijat za zdravstvo izdvojio para, ali negde su građani da shvate, to je kao potrošni materijal, kako bih rekla. Znači, tu veliki broj tih stvari mora da se zameni, prosto prođe rok, nema više delova i tako dalje. Nekako kao i sve druge mašine na koje se mi žalimo, one naše kućne aparate, nije to kao ono pre, kupiš pa si miran, sve se sad to pravi. To više ne postoji. Ne postoji, pazite, niko više ne pravi nešto što će trajati 30 godina. To je druga stvar. Prosto tehnologija se menja i ono što je nekad radilo sa lampama, pa sa tranzistorima, pa sa integralnim kolima. Nema. Mislim, sve se menja. A na kraju krajeva i softver koji radi za te aparate sve zahtevniji, tako da ne mogu stari aparati da podrže nove tehnologije. I na kraju i delove koji bi trebalo da se zamene više se ne proizvode. Tako da kad nešto sad propadne, gotovo. Gotovo. Jel, zato je Nenad tu. Ovaj koji je, jel sad malo rekao, imate i tremu sigurno sad kad u stvari shvatite koliko je to sad poprimilo razmera sasvim drugačijih. Vi ste krenuli onako najiskrenije ljudski, ali eto i drugi su negde rešili da vas stvarno... Ja se izvinjam, ja mislim da Nenad nema tremu, sad samo još jaču volju ima. A volju, dobro. Lepo treba. Ja hoću još jednom da naglasim i da ponovim našim sugrađanima da ovaj račun koji mi sada vama govorimo je račun opšte bolnice Pančevo, što znači da sva sredstva, kolika god nečije, vaše malo nekom će biti mnogo, nemojte da vam bude teško, uplatite ovaj žiro račun opšte bolnice, znači novac ide u prave ruke, stići će na dečije interno odelenje, a to je 840-1318761-87. 840-1318761-87. Tako da budu sigurni da će stići u prave ruke. Meni preostaje da vam poželim srećan, dobar put i da negde stignete onako kako ste zamislili i da svojim primjerom pokažete pre svega tu ljudskost, koliko može i mali čovjek mnogo, da se ne evadimo uvek i da kažemo pa ne možemo, to je uvek, znate, ona reči, jao, to je komplikovano, to je nemoguće. Ipak je moguće. A eto vama, doktore, da se zahvalim što imate mogućnost da radite prvo sa takvim vašim kolegama, a drugo imate mogućnost da upoznate ovakve ljude. I ovo su posebne ljude. Znate šta, moja profesija, između ostalog zadovoljstva što radim s malim ljudima, ima i ovakva zadovoljstva da upoznam baš dobre ljude i prosto, eto, oplemenjuje čoveka. Naravno. Hvala vam što ste izdvojili vreme. Mi ćemo pratiti i kad se vratite, čućemo kako je sve to bilo i naravno, ja sigurna sam da će dovoljno novca biti skupljeno da se kupi nešto što je neophodno i da pokažemo da volimo, da brinemo i da mislimo na našu decu. Hvala još jednom.